Šta? Ladica na medu. Ne, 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 ne. Ko nam je ukrao picu? Ustava zgađa. Pa, kažio da zna. Kažio da zna, da ne mogu mrziti ovdje. Ja stvarno nemam čeo nam pojma. Evo Nemanju, ajde. Zašto me ne gledaš? Da. Zašto me u oči gledaš, psihopato? Da li te povređuje to što ja tako žustro... Čekaj da završim. Da li tako žustro iskreno kažem da mi ne prija kada me ti tako pominješ u tom kontekstu, da ti se sviđa mi i tako to? I da li te i dalje privlači? Ima nade. Nema nade, nego nema što drugo da ti. Ne, bilo mi je krivo. Hvala Bogu, mi ne treba da... Ne, jeste mi bilo... Bilo mi je krivo, bilo mi je krivo jer sam odmah pomislio, rekao, dojel sam nju u neprijatnu situaciju, znaš, da se osjeća loše. I to mi je prvenstveno bilo krivo. Naravno, da me privlačiš, ja imam neku emociju prema tebi, to je očigledno. I baš su mi par ljudi prišli i pitali mi kao što si takav, što si tu, ne znam, nisam tužan, nego jednostavno naš, jednostavno mi je krivo. To je to. Tako da... Nisu govorio na drugo pitanje. Jesam, rekao sam da, privlačiš mi, naravno. Dobro, pitala sam ga ovo što samo nemam što da pitam, inače me vriva. Dobro. Pitanje za gospodina Boru Santanu. Boro, pošto se priča o... Ono što imaš, kako se zove pismo, ono...